Možeš da nabaciš Filipa Kristini. To. Ja živim, da ja živim u istoj kući. Ja živim. Ne, nego su gluposti. Ovaj. Nemoj da ga zbaci. Kristina je meni malo preprišla i baš mi je rekla. Ti si kriva sa što se komentariša da se Filip i ja muvamo, šta god. Stvarno, da ti ja napačujem, majke ti je. Da smo ikad ti je pričali o Kristini ili na bilo šta. Gluposti. Ja sam da je pitala... On nije pogovorio s kim. Ja sam pitala Filipa, bila je igra istina. Ja nisam znala šta da pitan. Stvarno, nisam upućena u mnogi priče, niti mi zanimaju da neke priče. Istina. Istina. O, moj rad. Daj meni. Izvini. Baci malo, baci malo. O, mi sad. Ovaj. Ja sam postavila pitanje Filipu, čisto je, to mi je palo na pamet, jer sam videla da je dosta puta ovaj, pričao s Kristinom tamo u onom delu, to je bilo još ljudi tu oko njih. Na West Side-u. I onda sam ga ja pitala kao zašto provodi toliko vremena s njom, znači ništa, stvarno ništa, da napravim neki problem, bilo šta. To mi je palo na pamet, niti mislim da se uloži na nju, niti daleko, ono, devojka ima dečka, izvinjavam se ako sam napravila neki problem, to sam već njoj i rekla. To mi je stvarno bez veze sam pitala. Izvinjaš kad mi u jednom... Pa ne, nego malo pre mi ona je rekao kao da je zbog toga krenulo sve to. Brate, mi u jednom trenutku nismo pričali, ti nešto dobacivala kao... Ništa, stvarno. Jednom sam to pitala, nisam znala šta da pitam, to mi palo na pamet i to je sve. Apsolutno mi više nisu ta priča, nisam pominjala. Ja živiš, jebote, ja ništa ne znam te, bro. Eto, to je to, nema što. A možda Kristina želi da kaže nešto s obzirom da ti je prišla sad. Ona da kaže, nema šans. Pa ovaj, ne, krenulo je sve, krenulo od toga... Mene, u stvari, već mesec dana Miljan zezo za Filipa. Ujebem ti Miljana, prvi da vam odim. Ali, čuti, ali to niko nije čuo. Vetera će sa mnom više. Ali to niko nije čuo. Evo, kaži, za stolom. Čekaj, bre, to je završila. Gde ćeš sad po kokosu? Ide sad po čokoladi, svice tamo. Ali to niko nije čuo. I, uglavnom, čudilo me da nikome još nije pitao za njega, s obzirom da on meni samo bar je piće, ovoga piće. A šta ti govori za Filipa? Miljan. Pa, da će mi biti dečko. Evo, kaže ti. A zeza se, zezao se, nebitno. I sad je to prošlo, prestaje on to da radi i odjednom, ovaj... Ja sam sedela ovde, Fića je bio tamo. Ne, pre toga. Rekla je Luna za Filipa, što ti se muvaš stalno oko Kristine, nešto ti se sviđa, nešto tako bilo. I onda je krenula igra istine i onda ona pitala njega za to. Onda je on ustao i prokomentarisao što je prokomentarisao, to smo gledali, da se ne ponavljam. I tako je krenula i onda je krenula priča po celoj kući o tome i naravno ja sam rekla da smo mi stvarno prijatelji i ne želim uopšte da prestanem da se družim sa njim. Mi se ozbiljno upucava sam ja. Miki ima ozbiljnu žvaku. Ali ja sa Filipom stvarno se družim i neću prestanem da se družim samo iz razloga neprijatno mi je sada, iskreno, zato što svi pričaju o tome. Ali mi je krivo, zato što nas dvoje, stvarno smo počeli baš non stop da se družimo i prije mi njegovo društvo, ali zaista kao prijatelji... Ona ja rekla! Ne, samo da kažem. Piće je mene rekao svojeli prase, a ništa nas strašno. Svako muško žensko prijateljstvo mora da se nešto dešava. Janjušana, Jackson, Zorana, Filip i Zorana. Dobro, ali... Jackson i Dragica, Luna, ne drkaj pojmove. Jackson, Dragica, Janjušana. Ajde, ja bi se pio. Tako je priča. Možda sam ja spomenut. Samo sekund. Evo, samo kad se završi ova emisija, da rezerviše samo Nuriglu lijevu gore u čošku. Naše, dosta, gore, banjaš, pa čošku. Samo Slobodanova glava da se pomeri. Pošto će 18 ljudi skočiti odmah na ringu. Uglavnom, krenula je ta priča iz zezanja. Malo tiše, malo može, malo tiše. I ja sam rekla, ja sam... Ček samo malo, Žiža. Ja sam rekla baš Luni danas, kad smo tu stajale za ringlom, rekao Asim, rekao kanalila sa igrom istine, zato što sad su svi krenuli da pričaju o tome. Ali u svakom slučaju, oni ja smo prijatelji, mislim, naravno, i ostaje na tome. I tako će i biti, mislim, što se tiče moje strane, ograđujem se od svega, ljudi znaju da ja imam dečka jer sam zaljubljena i da me ništa niko drugi ne zanima. Hvala. Mi smo sekli prase. Ja nemam dečka, ja sam baš zaljubljena. Kao ta sa jednom dečka. Ja skiju prvo za jebalo za rudara. Da treba da se uda za njega beneficija. Ovo ono, ona na nebu, on ispod zemlje, taman kad se nađu. Banja, koja je bila banja? Neka u banje koje banje da se ude, venčaju. I onda to je bila sprnja šala zabava. Međutim, Sofiju ne treba puno, znaš. Tebe ne treba. Ljudi! Sofiji tu prišao za jebance, neka je ono sprdo. E onda kako su oni našom bleje non stop zajedno,
iz te moje sprdnje počeli ljudi da komentarišu. E sad neko skapira ovako, neko skapira onako. Uglavnom, mište, to nije strašno. Svi pišu napravo. Družimo se, svi smo tu s jednim drugima. Kako me niko nije spojio sa Miljanom, nego odmah sa Filipom? Ja sam ružan. Pa sa lepima. E, da, ona je rekla da joj se on sviđa, kao ko je lep. Da, rekla je. Da, jesi, ja sam kriva. I tu je kriva. Ko je normalno da spoji mene s nekim, družen? To me pogaši s profila, nema spajanja, ništa. Ja sam kriva, mene su pitali da zaberem dva za drugara, a da nije Slobodan, koji su mi onako... Slatki, aj tako kažem. Ja oho, već smo i slatki! Rekla sam Vojke i Filip, morala sam neko da izaberem na igri. Ajde, želite svi kada, samo pričam da bilo sam izaberem. A Filip je ovaj, jedini i ovde slobodan, otkad je raskinuo sa Žižom, tako da... Ovaj, kao ko je na livadi? Tako da, da, to su nas povezali, ali Miki ima ozbiljnu žvaku i svaki dan mi se nabacuje, ne znam kako to neko ne vidi. Žiža, skinite na očare. Pa, skandala, ti na očare. Boga bi meni rekao slobodan. Bole za slobodan. Nema veze. Vas dvoje, ne, skandalom naslovno. Možda je divna, čim je skandal. Pa nisam bola u skandalu. Sljedeće pitanje je za Milana. Jo.